Da pokazuješ to. Pa nekom. Hvala ti. Ja još je. Hvala ti. Kome, slobi? Ne, nekim frajerima, ne meni. Da, slobi nije okay. Da. Dobar je, frajer. Pa dobar je, čim da bude. Ja bila s njim. Dobro, kad čim je, sam ja kad je bio s tobom, bio je dobar frajer. Sad se malo budi. A bio je, na početku bio dobar frajer. Bio je dobar u spotu. Bio je dobar u spotu. Pa se, pa je onda oslabio, pa sad, a ja bih ga realiti. Ko se namisalo, šta je? Odvori me na prozor, molim te, povratit ću. Otko ti je ono belo, ne ima nešto s tom belom, ništa. Znam ih da ima. Mamac. Mamac, za budale. Ajde, Bora. E, otvori nekako malo da si izlufti radio to. Nema tu ništa da ukradeš, skloni se. Kako si ovaj... Pozdrav za vas. Pozdravim Minju, moju kumu, Jovanu, moju kumu, Tatjanu, odnjena Crnogorica. Saru, moju drugaricu. Pozdravljam Ivu, moju drugaricu Meču. Acu Lazića. Jocu. Viću, moju drugu. Jocu. Idi bre. Šta još? Koga još? Ne,